Sledeće pitanje za sve vas. Od tebe 32. Da nije sa vama, vaš partner bi se muvao u zadruzi sa kim? Piše. Ajde, smo spremni. Gde Žek, Ana? Filip i Marija, okrenite. Kio, skakavce? Glup, iskren dečko. Ne, sa kim bi se muo vaš partner, ovo mi je trebalo da napiše s kim bi se Marija Ana. Ne, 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 sa muškarcem. Anči, ne brini se, jebu bite, koji ti kurac. Ana, ti ja te više ne držim očigledno, ovo ne može više. Ja ne znam što ću. Najgore smo. Ja više, ma ne, ma zoli sve dece, obe. Ne, čekiraj se.